Oče, dragi prijatelji, sredstvo je naravno kažem ovo, dragi prijatelji, umjesto uobičajeno dobroveče, draga i poštovana publika. Jer moje kolege i ja smatramo da ovo što će se večeras dešavati nije predstava, već jedno lepo druženje i sećanje u slavu čast našeg dragog poštovanog. Zato ćemo skloniti rampu koja deli publiku u sali glumce na sceni i svi biti zajedno. Dobroveče, dragi prijatelji. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli svi mi na festival Dani Danila Lazovića. Dobrodošli na program Danilu u čast. Čovjek pamti, ali mnoge stvari i zaboravlja. Međutim, traka, filmska traka, ne zaboravlja. Sve pamti, da pogledamo.